10.000 ljudi u varošici koja nema 10.000 ljudi svakog dana. Nismo imali ni jedan jedini incident. Nije polomljen ni jedan prozor, nije zapaljena ni jedna kuća, nije napadnuto ni jedno dete, nije opljačkana ni jedna prodavnica, a 10.000 očajnih ljudi, sasvim pomirenih da je njihov život možda već i završen, kad čovjek misli da je sve gotovo, teško ga je obuzdati i zakonom i silom, 10.000 očajnih ljudi koji nisu napravili ni jedan jedini incident. U tome je vaša najveća vrlina i vaša najveća zasluga, poštovani saborci i pripadnici Komesarijata za izbeglice i države Srbije i svakog njenog građanina koji je bio tu od te 2015. do 2018. Čuli su se i kod nas razni glasovi koji su pozivali na zatvaranje granica, na linč ljudi, na sanitarno zatvaranje. Čuli su se nas, kao i u svim drugim zemljama, na migratornom putu, kako treba uskratiti i hleb i humanost, kako treba proterati, zabraniti, potrebiti silu, ali njihovi glasovi su zvanjali nekako prazno, šuplje. Ljudi su okretali glavu od njih. Nisu slušali šta govore, jer sviknuti na ljudsku patnju u svom narodu nismo mogli da ne razumemo patnju drugih ljudi i drugih naroda. Kada je jednom nekada davno, u jednom, u ovom ili nekom drugom ratu, pomilovao glavu vašeg dede, pradede, vašeg oca, vas, probudit će se nešto ljudsko u vama i kad vidite drugo dete, koje će biti nečiji deda, pradeda, otac, neko ko liči na vas, i nećete moći baš da prihvatite kada vas ljudi koji ne znaju ništa drugo osim da mrze, ubeđuju da treba mrzeti nečije drugo dete. U srpskom narodu ta mržnja nije postojala. I zato nije bilo ni jednog jedinog incidenta. Reč sa kojom smo se mi nosili i ponosili, reč koju je svaki pripadnik Komesarijata neprekidno ponavljao, je bila dostojanstvo. Ponašati se prema njima, prema migrantima, prema izbeglicama, sa osjećajem ljudskog dostojanstva. Da se on, ona osete kao dobrodošli ili bar kao neko koga ljudi razumeju i čiju muku razumeju. Nije bilo lako tog leta 2015. godine i najveći deo vremena kada smo formirali radnu grupu je bilo, osim da učimo od iskustva Komesarijata i šta dalje da radimo, je bilo kako da ubedimo naše partnere u Evropi da balkanska ruta postoji, da ta muka postoji. U početku nam niko nije verovao. Svi su govorili samo o mediteranskom putnom pravcu, a kod nas da je to nešto sporadično, nesigurno. Zato želim da se zahvalim predstavnicima međunarodne zajednice koji su ovde, i UNHCR-u, i OEBS-u, i Evropskoj komisiji, IOM-u, svim onima koji su bili tu u Crvenom krstu, koji su nam nesebično pomogli da tada otvorimo sva, tada za nas zatvorena vrata, i samo da ispričamo tu vrlo jednostavnu istinu, da ovde prolaze hiljade i desetine hiljada ljudi i da nam morate pomoći da o njima brinemo. Srbija je bila svesna, kao što jeste svesna, da nije članica Evropske unije, ali se odnosila prema problemu migracija u skladu sa vrednostima te velike Evropske unije i više nego članice Evropske unije. Mi i sada vas molim, nemojte dozvoliti da Srbija ostane sama. Nismo bili sami tada, ne smemo ostati sami ni sada. Broj od 4.000 ljudi na teritoriji Srbije izgleda nezabrinjavajući, ali to je 4.000 ljudskih duša, brojevi koji se povećavaju, 4.000 ljudi kojima svakog dana treba brinuti. Evropska unija nam je pomogla svih ovih godina
i kao naš najveći donator obezbijedila više od 98 miliona evra. Na tome se ja iskreno zahvaljujem, kao što zahvaljujem svim međunarodnim organizacijama koje su nam pomogle, a ima ih mnogo. Svi smo delili hleb, nemojte se ljutiti ako zaboravim neko ime, ali znate da vas sigurno nisam zaboravio. Bez vaše pomoći to ne bi bilo moguće. Ali ne smemo pomisliti da pomoć više nije potrebna. Potrebna. To što se pažnja svetskih medija okrene na neku drugu stranu, ne daje nama za pravo da mi ignorišemo problem i da okrenemo glavu. Ima i drugih zemalja kojima je pomoć potrebna, ja vas molim da im pomognete, ali vas isto tako molim da vodite računa o našoj Srbiji, jer je pokazala da je u stanju da bude i organizovana, da bude i humana, da vodi računa o drugim ljudima, da vodi računa i o vašim zemljama. Srbija je pokazala visoku humanost, ali i visoku organizovanost. I zato hoću da vam se zahvalim što ste verovali u naš sistem, što niste, govorim predstavnica međunarodne zajednice, pokušali da izgradite paralelni sistem, već ste verovali u sistem socijalne zaštite, komesarijat, u sistem koji je vodio računa o potrebama ovih ljudi. I verujem da se i vama ta briga i to poverenje isplatilo, jer se pokazalo da umesto da pravimo uzaludne pokušaje pregovaranja, dogovaranja, izmišljanja novih puteva, išli smo sigurnim, zacrtanim putevima kojima smo zbrinuli desetine hiljada ljudi. Samo kroz naš zvanični azilni sistem je od 2015. do 2018. smešteno preko 70.000 ljudi. Dakle, verovali ste u sistem, verovali ste u državu, ja vam se na tome zahvaljujem i upućujem vas da uvek verujete u državu Srbiju. Uvek. Ona je i dovoljno organizovana, i dovoljno humana, i dovoljno pouzdan partner, posebno u trenucima kada je teško. Moj narod je u migrantskoj krizi pokazao svoje najlepše lice. Pokazao je zato što je prepoznao tuđu muku i tuđu nevolju. Svašta se promenilo od 2015. do danas. Struktura migranata na prvom mestu, sve manje Sirijaca, sve više Iranaca, Afganistanaca, Pakistanaca, Iračana, ljudi iz Bangladeša. Promenio se i odnos međunarodne zajednice, nekad na bolje, nekad na gore. Još uvek nismo dobili jedinstven evropski pristup migrantskoj krizi, zašto smo se uvek aktivno zalagali i što smatramo da bi bilo jedino pravo rešenje. Svašta se u međuvremenu promenilo i mi sa krizom učili smo, radili smo, postajali bolji, učili na svojim greškama. Puno stvari se promenilo od te 2015. do danas, ali jedna stvar se nije promenila. Posvećenost, ljubav, hrabrost svih vas iz Komesarijata za izbeglice i svih vas koji ste posvetili svoj život ublažavanju ljudske muke. Promenilo se mnogo šta i menjaće se mnogo šta, ali ovo se u zemlji Srbiji neće nikada promeniti. Vaša hrabrost, posvećenost, ljubav, neočekivana vedrina kada se suočite sa problemima koji prevazilaze i naše bogatstvo i našu moć, neočekivana snaga, izdržljivost i upornost, onaj osjećaj da kada u prenatrpanom Berkasovu ipak postoji neko ko brine i neki red u haosu koji je izgledao da se može završiti samo sa hiljadama mrtvih i u kome sve nekako prođe kako treba, ono prvo neiskustvo kada u Preševu za 7 dana podignete prvi prihvatni centar gde ćemo u jednoj maloj sobi tamo na prvom spratu smestiti 14 žena sa decom i kada smo mislili da je to najveći podvig koji je čovečanstvo ikada izvelo u tako kratkom vremenu, ona iskrena radost kada na Principovcu obezbedite nove šatore, ona iskrena radost kada se završi
renoviranje hotela u Adaševcima, pa vidite ljude koji su već zaboravili šta znači čisto i šta znači bela posteljina, kako prepoznaju zemlju koja im je to dala, pa ono leto na Horgošu koje smo svi zajedno proveli na usijanom autoputu, dok nismo hteli da upotrebimo ni silu, ni policiju, ni vojsku, a da ljudima ipak objasnimo i da oni to razumeju, da ne mogu da zaustave jednu od najvažnijih saobraćajnica čitave Evrope, pa vodene topove 500 metara dalje i ona deca koju smo nosili ispred bodljikave žice, pa kad se setite naše radosti kada su prva deca počela da govore i naš jezik i da šutiraju loptu i da prepoznaju ovu zemlju i da vode računa o njoj kao što je ona vodila računa o njima, pa do anegdote kada delegacija Skupštine Republike Srbije odlazi u jedan kamp u Nemačkoj, gde je između ostalog posetila taj kamp. Njima se obrati jedan od migranata, kaže kako je bio u Srbiji, kako je mnogo zadovoljan i kaže: pozdravite mi ministra, znamo se sa Horgoša. Bili smo ljudi u teškim i neljudskim vremenima. Vremena neće postati ništa bolja, ali mi moramo da budemo bolji. Ja vam se zahvaljujem, zahvaljujem se na ovim godinama koje ste proveli u upornoj i žilavoj borbi da ljudi ipak poveruju u ljude. Hvala vam.